kod jedne majke koja ima nešto da nam kaže. Majka, imaš nam nešto reći? Imam, sine. Aj. Imam 4 borca. Obučena, 2 su mi ranjena, ali želim i ja da ih zamijenim, ako im šta bude. No, ti se spremio? Tako, borćemo se. Ti? Skupa zajedno za no. Nas dragu u Bosnu, suverenu. I pobjede. Tako, sine. Pobjede. I bit ćemo na pobjede. Na pobjede. A je. Imaš šta poručiti ovim našim koji su u inostranstvu? Imam. Da love više šalju, ako bi reda da borca ovo obdrže. Nek se ne ometa i nije na čemu. Pozdravljam. Svi ju pozdravljam tamo. Selu moj tako. Imam tamo brata, imam sina, Muharama, za Uga Hara. Svi ju redom pozdravljam. Eto sine. Branit ćemo tako da se mogu ovdje vratiti. Dida u ulicu pedla su mi. A ti dida izmakaš da se ne bi... Dobro. Da ti ono... Da, nek se vidi zna. Samo gledaj, ovo okreni. Ovu djecu učimo da bi pobjedili i da nikada više četnik ovdje ne mere da vlada. Nikad. Da smo živi. Ima... Imaš li nešto specijalno za četnike da im kažeš? Imam, brat. Pitaj, stari. Nek se ostupe od nas. Nek nam polože oružje. I nama će sve biti u redu. Aha. A imaš li ti staje na sreći? Ne. Imam. Ne beri mat. Dobro. Ajmo, otimaj onu pjesmu. Gde je onu? Ajmo. Ajde. Ustaj vojsko, ali na godinu. Ustaj vojsko na noge, ajde. Ustaj vojsko na noge, vrijeme je za skleku. Ko ne radi sklekove, ići će u rove. Ja u rovu sjem sam, čistim pušku cijel dan. Puška je sezavnike, da pobijemo sve četinke. Četnici su nezdi, svi ju treba popiti. Bravo, Sajo! Svaka čast, majka. Vajka. Ljudina. Vajka, ozdravite živi, zdravi i Allah imanet. Allah imanet, sine, sretno.